U rubrici Minsko prelistavanje čitat ćemo najzanimljivije naslove koji su se našli na portalu republika.rs i komentarisati ih. Idemo da vidimo prvi naslov. Imam traume kada te vidim. Dalila je napravila Dejanu ljubomornu scenu zbog jakne koju mu je poslao David i hoće da je zapali. Šta kažete na ovo? Želi da pali jaknu koju je poslao rođeni brat. Pa znate šta, Maja se čula sa Davidom, David voli. Maja se čula sa Davidom i David voli Dejana. I ona je rekla, makar možda da utičeš tamo. Ja mislim da je Dejan u suštini dobar dečko, ali da je on totalno zastrepljen sa Dalilom. Da li je to toliko što su bili bliski godinama, tako da je on slep pored oči. Dakle, njegova porodica i dalje stoji pre Majinog ulaska, to je mesec dana, jel da, prošlo? Da. Da prosto negde Dejana malo još uvek osvesti vrate porodici, da. Ali... Vole oni Dejana, ne mogu da ne vole, pa svoje se meso ne jede, naravno. Tako je. Znači, može da se pali jakne, ne može, šta, kako biste to prekomentarisali? To je katastrofa. Ja to osuđujem bilo čije stvari, čak i Maja to što radi, ja to nikad, to ipak neko kupio i neko uložio novac. Ja sam to da se ne uništava ničija imovina tamo. Slažem se, da. Iako nije kažnjivo, da bar oni imaju neku samokontrolu svoju. Pa, dobro, znaš Jovana kako tamo izraš. Da, idemo na naslov broj 2. Miljana Kulić se i dalje srozava posle šut karte iz zadruge. Moli i preklinje za povratak, pa je sad uradila ovo. Ovo je zanimljivo. Kako komentarišete njenu diskvalifikaciju, njen čin, ono što je ona zapravo uradila i onako povredila Zolu javno? Pa ja osuđujem svaki vid nasilja, ali meni je stvarno Miljani žao, jer sam vidio zadnji put kad je Lux delio budžet, da njoj nije bilo dobro. Pa reci mi zašto mi daješ, pa reci mi nije bilo dobro. To se tačno vidi po njenom ponašanju. Po njenom ponašanju, meni je stvarno žao, znam i mamu i tatu i bio sam kod Miljani na krštenju malog sina Željka prvi put i žao mi je što ona mnogo znači tamo. Ona je veliki showman i sve. I prosto se negde naviklo na nju da kada se kaže zadruga da je taj negde njen lik. Da, to je zašto lice što kaže zadruge. Miljana je nije svakidašnja. Znači ona želi da se vrati. I prosto je neko ko je stvarno izbačen onako na neki način. Pa gde je sad Zola? Zolu ne vidimo u kući zbog Miljana. Šta se događa sa njim? Ima neku devojku pa nema? Ma, to je sve fake priča. Nema njemu bez Miljana ništa. Mislite da i on... Ma da. I njemu Miljana je da staje. Kogod navikne se čovjek godinama na nekoga. Znači, može se prepisati da je to navika, a ne samo ljubav. Da, navika. Miljana voli Zolu. To je, znamo da je Miljana i pobegla i sve da bi uvela Zolu unutra, ali... Ali da li, na primjer, u nekom momentu kada se ljubav iskaže nasiljem, kogod u ovom slučaju pričamo o Miljani, da to dokazuje ljubav? Ili je to već neki drugi stepen? Pa, to je neki drugi stepen. To je već više od ljubav. To ne može da se ne zove. Jer ljubav treba da bude lepa. Naravno. Slažete se. Idemo na naslov broj 3. On je psiho. Zreo je za zatvor. Dalilin otac pobesneo na Filipa Cara zbog pretnje klanjem, a ovo mu je jedina želja. Dakle, oglasio se Dalilin otac dok je Filip pretio da Lili klanjem. Da li ste upoznati se? Ma, tamo ne može niko nikog da zaklanja. To je obezbeđen, tu je obezbeđenje. Bila si Jovana, to, ja mislim, to je zaštićeno. Može, slučajno, neko udari na kratko, ali tu momci stižu za sekund. Naravno, tu se sve sprečava u najtržem mogućem momci. Tu su i momci, tu su jako Miki Mensur, tu su ljudi koji su snagatori, to mislim da do toga ne bi... A to se sve kaže u afektu. To posle toga vidimo, čim izađu van crnog stola, svi se grle, ljubi, daj mi pola cigarete, ti si učesnik, to najbolje znaš kako to funkcioniše tamo. Da li mislite možda da je zapravo Dalilin otac ovako pobesneo, zato što nikada nije čuo, video ili bio svedok da je Dejan to rekao Dalili? A onda sada kada Filip to izgovori, to ima apsolutno veći stepen da se neko obrati njegovoj ćerki tako javno, a da to do tada nije čovjek. Ma, naravno, čovjek je u šoku, samo se sve desilo. Shvatam, ja sam neki put bio u njegovoj situaciji, nimalo njegove mami nije lako gledati ovako. Da, to je malo mesto, tu ljudi komšije dolaze, svako dobacuje, ne volite svako. Da, ste imali neke neprijatne situacije kada izađete u grad, kada se pojavite negde? Naravno, prepoznatljivi ste, takva mi je i najava bila da ne moram mnogo da pričam o vama, dovoljno reći 4 slova i da svi znaju. Samo jednom sam imao jednu nepriliku u Balkansku ulici, inače sve pozitivno, sve. Neka žena je prošla, neko dobacivala, starija gospođa, ali ne marim. Inače, sve pozitivnu energiju. Bila je Maja u Budvi, kaže mi drugar, kaže, tako, kaže, evo ide tvoja čerka, za njom ide 30 ljudi, oće se slika. Da, pa Maja je prepoznatljiva i poznata prosto već... To što ona nikome ne želi zlo, tamo ona nikome ne radi, ona je svoje, to su njene ljubavne jade, ona je sve to radi u ljubavi, znači ništa u svoje veze. Ona nikoga ne ugrožava tamo što tiče Dalilu da tuče ili bilo, ona sve to što ima sa Carem ili sa Janjušem ili već
I to je sam jedno pitanje za kraj ovih klipova i naslova. Da li vi vidite negde budućnost te veze kada oni izađu? Da li biste voleli da vam neko poput Filipa Cara bude zet? Pa znate što, ja ne ulazim u Majin izbor. To je Majin život. Koga Maja dovede kući, to će biti njih. Dakle, vi podržavate sve što ona... To što ona, pa šta je rekao, ja sam njoj rekao sve nemoj, ona je sve uradila kontra. Prema tome, ne znam, šta li napišem sad za novu godinu, nemoj, ne, tako će se, vidjet ćete moju, šta sam uradila. Moju čestitku za novu godinu. Vreme je za samodistrukciju.